Hteo sam da budem bolestan, a evo i zašto. Ovo je priča u kojoj ćeš se možda pronaći. I zbog toga želim da podelim svoje iskustvo i šta sam ja naučio iz istog. Ispisao sam se sa faksa. Uzeo 1 godinu da pronađem sebe i onda sam upisao drugi faks. Drugi faks sam upisao kao online student. Drugim rečima imam prezentacije sa kojih učim i onda odem na faks da polažem ispite. Još pre upisa prvog faksa ja sam bio klinac koji je bio fokusiran na posao, na zarađivanje, na rad. Obrazovanje mi nije bilo toliko bitno zato što nisam video, a ni sad ne vidim, vrednost imanja diplome za nešto što neću raditi. Samim tim još od početka me je jako mrzalo da učim. Na prvom faksu problem je bio što me to nije zanimalo. Na drugom faksu je problem bio što dosta prezentacije koje imaju teoriju su jako loše napravljene. Da se vidi da je skinuto sa interneta zato što je polosrpski, poluhrvatski, ima gramatičkih grešaka, tekstovi se ponavljaju, rečenice pojedine ni nemaju nekog logičkog smisla. I to mene jako nervira. Nikako nisam mogao da se fokusiram na to da učim. Bukvalno provedem ceo dan učeći i na kraju dana ja ne znam šta sam radio jer ništa nisam uradio. Tada sam se upoznao sa mentalnom bolešću pod nazivom ADHD ili na srpskom ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Na srpskom je nazvan hiperkinetički poremećaj, ali se mnogo više referencira kao poremećaj pažnje, plus hiperaktivnost. Konkretno video koji me je naterao na mišljenje da imam ADHD se zvao nešto na foru Do you have ADHD? I u tom videu je lik izlistao nekoliko simptoma ADHD-a gde sam se ja u mnogo njih pronašao. Gubim pažnju, bukvalno sednem nešto, smišljam i samo mi odlutaju misli negde drugde. Da, započnem neki projekat i ostavim ga. Skoro zaboravim da sam započeo i onda kada se vratim i vidim aha da, to sam započeo pa nastavim to da radim. Možda opet zaboravim pa se ponovo vratim kasnije. Naravno, bilo je još stvari u kojima sam se ja pronašao, ali ovo su kao glavne. U tom trenutku ja kažem sebi ok, ja definitivno imam ADHD. Takođe kada sam počeo da pričam sa Kevom i kad je ona meni rekla neke moje ispade iz detinjstva, dosta se poklapa sa hiperaktivnim delom ADHD-a. Sa tim u glavi sam rekao ok, ja idem kod psihoterapeuta. Nalazim broj, zakazujem termin, odlazim tamo, pričam sa ženom normalno, svašta nešto u životu. Kad sam joj rekao došao sam zato što mislim da imam ADHD, uopšte se ona nije fokusirala toliko na to, nego je uzela, pričala je sa mnom generalno o životu i još neke stvari koje me nerviraju, jada. Završava se sesija, ona meni kaže ok, ti nemaš ADHD. Imala sam priliku da pričam sa osobama sa ADHD-om i one ne mogu da drže pažnju ni na običan govor, dok si ti savršeno držao pažnju sve vreme na ono što smo pričali. Ja nisam bio zadovoljan tim odgovorom, zato što se to kosilo sa onime što ja osjećam, sa onime što ja mislim. Moj ego je bio povređen, tako da sam nastavio sa nekim polurazmišljanjem da kao imam simptome ADHD-a, a možda nemam najviši nivo toga. Tada mi je dala test koji sam popunio i na narednom viđenju mi je dala rezultate testa. Test je osnovno odgovaranje na pitanja koliko se osjećaš toliko od 1 do 5, koliko te se šava to od 1 do 5 i tako dalje. I na osnovu toga može da se zaključi koliko procenata je mogućnost da imaš anksioznost, koliko procenata je mogućnost da imaš depresiju, nešto, ne znam, bilo je baš puno stvari. I ukoliko se pređe određeni procenat, smatra se kao da postoji šansa da imaš to. E pa ja sam prešao taj procenat za više od pola stvari sa te liste. I tada mi je žena rekla imaš opciju da ti ja dam lajkove ili ne, jer si na granici. Jer za sve te sam bio kao na granici. Dobro, otišao sam kući, popričao sa mojima, istraživao nešto, pričao sa prijateljima, razmišljao se i na kraju sam odlučio da mi lekovi ne trebaju. Ne smatram da je moje stanje toliko loše da mi trebaju lekovi. Nisam više išao na terapiju, uzeo sam da čitam psihološke knjige, popularna psihologija, to mi je promenilo pogled na sve. I onda sam shvatio zašto sam ja hteo da imam ADHD. I također sam to moje ponašanje počeo da viđam u drugim ljudima. Razlog zbog kog sam ja hteo da imam ADHD nije kako bi otkrio nešto da bi mogao da ga zalečim, nego kako bi imao izgovor za svoju neodgovornost. Jer da li je lakše
Da priznaš da si lenj i da te mrzi da učiš, ili je lakše da kažeš da imaš ADHD i da zbog toga ne možeš da se skoncentrišeš da učiš? Naravno da je opcija 2 mnogo lakša. Nisam tražio rešenje, tražio sam izgovor. Jer čim kreneš da tražiš rešenje, naći ćeš odgovor. A ukoliko pravdaš na neki način svoje ponašanje, tehnički svoju krivicu prebacuješ na nešto drugo. I onda ništa ne postižeš zato što ništa ne radiš. Problem neće sam da se reši. A mislim da iskreno u ovom trenutku u svetu svi imamo određenu dozu ADHD-a, bilo manju ili veliku, zbog društvenih mreža i telefona i tehnologije i ostalog. Koliko god dozu da imaš, bilo veću, manju, nebitno je. Ti sa tim morao da živiš. Ili ćeš uzeti i naći rešenje, bilo da je to da počneš umjesto telefona čitaš knjige kako bi se bolje fokusirao, da nađeš bolju motivaciju za fokus, da pretvoriš zadatak u igricu sa, kažemo, nagradama i achievementima, dostignućima, kako bi se fokusirao na nešto. Nebitno je, samo je bitno da se nađe rešenje koje funkcioniše za tebe. I ista je stvar ne samo za ADHD, bilo za anksioznost, depresiju, šta god. Slušajući izgovore ljudi, čuo sam čak i za neku bolest zbog koje imaš poteškoće konkretno da učiš. I većina ljudi koji opravdavaju svoj nerad i svoju lenjost time što imaju mentalnu bolest, uglavnom su te mentalne bolesti nedijagnostifikovane? Valjda. Nemaju dijagnozu. Tako da sami su prepisali sebi tu bolest, isto kao što sam ja sam sebi prepisao ADHD. To je to, ja sad imam opravdanje da ne moram da se trudim, da ne moram da radim to jer imam izgovor. Jednostavno je potreban taj mindset shift, da se promeni razmišljanje na kako rešiti problem umjesto kako opravdati moje loše postupke. I kada shvatiš da time ništa ne postižeš, a ovime nalaziš rešenje i ideš dalje, poslije toga nećeš uopšte ni da pomisliš da imaš neku bolest, zato što je nebitno da li je imaš ili ne, dokle god ti sa mozgom i telom koje ti je dato, daješ svoj maksimum, daješ sve od sebe, to je jedno što je bitno. To je bilo to što se tiče ovog videa. Napiši mi u komentarima šta ti misliš, zanima me da napravimo diskusiju. Ukoliko si se pronašla, nadam se da će ti ovo otvoriti nove vidike i ne dopusti svom egu da te sputa u tome da makar porazmisliš o ovome što sam rekao. Ok, to je bilo to. Prijavi se na kanal, lajkuj video, mene bi puno značilo, a bukvalno je besplatno. I mi se vidimo u nekom sljedećih. Ćao!